uvek zaboravim. Vir. Virus. Baš to. Da. Otkud ti znaš? Pa, nije teško zapamtiti. Pa da, nije teško zapamtiti. Nije. Evo, ja sam već zapamtila. Čekaj. Ajde. Virus, evo jeste virus. Vidiš da znam. Napokon da si upamtila. A još jedno. Virus. Bravo. Svaka čast. Svaka ti čast. Nego znaš šta? Ja ne znam. Pojma nemam. Ne znam šta ne znaš, ali ispoznavajući tebe, tačno znam da ćeš da mi izneseš tvoje neznanje. Ja, pa ti stvarno sve znaš. Da. Mislim, kako je moguće da si tako pametan? Pa, nije da sam mnogo pametan, ali strašno vodim računa da pazim šta mi ljudi govore i da razumem kada nešto čitam i učim, znaš? Da, a da li ti znaš šta su to ti vir... Virusi. Da. Znam. Ako znaš šta su virusi, onda mi objasni. Pa evo ovako. Virusi su ti veoma sitna, golim okom nevidljiva stvorenja koji traže svoj dom. Gde će ono da stanuju, razumeš? Da. Oni kad traže svoj dom, moram ti reći, obožavaju ljudska stvorenja, ljudske organizme obožavaju. Čekaj. Ludi su za ljudskim organizmima. Ti mali, nevidljivi, sitni. Da. Joj, pa to je baš bez veze. Šta je tu bez veze? Pa mislim, kako može nešto tako sitno, malo, nevidljivo da napadne nas, tako velike? Ne, ovo je jako čudno. Pa nije to čudno, pa može. Pa to im je specijalitet. Da. Specijalizovani su na to da napadaju ljudski organizam. Jeste. A zašto mi ne sagradimo jedan veliki zid? Toni, pa neki veliki zid te neće spasiti od virusa, znaš? Ma kakvi? Pa dobro, a šta će me spasti, mislim? Spasit će te ako imaš jak imunni sistem, na primjer. Da. Pa kako da ga steknem? Pa lepo, vodiš računa o higijeni, na primjer. Jedan od primjera. Znaš, pereš ruke, pa se okupaš i tako. To naravno. Da. Jedan od načina. A jel to znači, pošto na igralištu ima puno prašine, da nikad više neću moći da idem na igralište? Ma kakvi? Možeš ti da ideš na igralište, pa posle svakog igrališta ti se redovno okupaš, obučeš se u kućnu garderobu i onda je sve okej. Pa za ne? Ja, pa da, tako je. Pa da, znači okupamo se i ostajemo zdravi. Ne. To ti nije dovoljno. Higijena je veoma bitna stvar, ali nije dovoljno. Ne, nego moraš da vodiš računa o svom imunom sistemu i na taj način što unosiš u organizam vitamine i minerale. Čekaj malo, a gdje toga ima? Pa imaš u voću, povrću, imaš u mesu, to jest sve moramo da jedemo, baš sve, da bi naš organizam funkcionisao zdravo. Joj! Da. Boni, pa ti si stvarno prava sveznalica? Jesam. Da. Znaš šta? Znam i to da nas mama čeka. Ajde, ajmo. Idemo.